zovete, kako se zovete, koliko imate godina, dakle ste? Ja sam Saša, Jana, Jelena. Danas je 21. rođendan ovoj mladoj dami ovde, tako da... Jani, ja ću rođen da... Hvala, ja moram da kažem da su ovde izmešane dve generacije, milenijalci i Gen Z, i tu dolazi do sukoba. Znači, on ima 21, to je koje, 2003? Veće, da. A vas dve ste? Malo starije. Malo, reći ćemo malo. 90 neko. Dobro. Evo, kom ste došli da slušate? Mi smo došli da slušamo Devita, Relju i Voyage i sve onaka kao komercijale kod svih. Uživo ili DJ neki? DJ, jebi ga, neo para mi je za uživo. Kakve su sad generacije, da vas pitam, kakvi su momci sad? Bedni, jadni i mnogo su, mnogo teško prilaze devojci kao... Jeste, to jeste problem. Da. Da, ja moram da kažem, momci nisu bedni i jadni. To prva stvar, ne slažem se s svojom drugaricom. Ti juriš. Momci su samo stidljivi. Zato što su devojke u mnogim momentima bezobrazne. Zato što je teško biti muškarac u 21. veku. To je zbog devojaka jer ostavljaju takav neki onako, kako da kažem, stav. Ja sam riba, ja sam bomba, meni treba da ima meni kao kao samostalni život. Ima pada samopouzdanje u svim tim momentima onako kako devojke se ponašaju. Koji biste dali savjet momcima? Kako da... Ribi. Znači, prvenstveno da priđu. Ako da, priđu, pitaj kako se zoveš, šta radiš, šta su ti... Godište, da, koji su ti cilji u životu, kao, nemoj samo ono... Ako ne, ako momci, ne budu dovoljno samopouzdanja da budete hrabri i da se trudite da zaradite lovu, to je da budete ambiciozni. Jebe što? Znači, ako nemaš, brate, confidence da priđeš, onda u kurac sve, bit ćeš sam do kraja života. To je to. A savjet sa curama? Budite lepe i budite slatke. Budite kraljice kao što jeste. Ali da budete manje na... Ne, mam, ja što, budite najkomplikovanije moguće, pošto to znači da muškarac vredi. Tako je. Ja mislim da je ovaj intervju jako loš, zato što se devojke nisu izdržavale u skladu sa tim kako treba da se izdržavaju na televiziji, pre svega. One malo pijaju. Malo profesionalnosti. Pipovaćemo, ne me da brineš. Imate li neku poruku za kraj da nam date? Znači, živi Beograd, ludost, mladost, radost i tako dalje. 21. brate, način. Hvala. Dođite u Beograd gde žive najbolji ljudi, da ima najbolji noćni život. Hvala. Radi se lepo ovo od još 100 godina da slaviš, sve žeci ispune. Hvala.